Pozdrav svima, evo mene ponovo, ovo će biti peti video u kome objašnjam kako da podesite vaš YouTube kanal. Znači ako odete na vaš YouTube kanal i kliknete na YouTube Studio, dođete na ovu stranicu Dashboard. Ako pogledamo ovdje sa leve strane prednujemo i jednu opciju koja se zove Settings, podešavanja. Ako kliknemo na to, otvorit će se jedan novi ekrančić u kome vidimo da sa leve strane imamo nekoliko opcija da podesimo, tačnije 3, 4, 5, 6, je tako. Prva opcija je jednostavna, General, tu nas pitaju koju ćemo valutu da koristimo, fiat valutu, ovdje je po defaultu, pošto sam ja namestio tako da bude američki dolar, ali tu postoji naša valuta i sve neke druge. Vi biste mogli da izaberete RSD, Serbian Dinar. Znači tu biste izabrali Serbian Dinar ako vam to već odgovara, u ovom slučaju nije toliko bitno, može biti i euro naravno. Druga opcija je Channel, znači tu bi trebalo pod Basic Info da kažemo Country of Residence, da stavimo gde se nalazimo. U ovom slučaju ja bih izabrao Srbija, pošto je kanal vezan za Srbiju. I tu već možemo da damo neki keywords za kanal. To su neki keywords koje YouTube sve manje i manje poštuje i kontroliše i prati, više se oslanja na svaki video, da kažemo ovo bi bilo neko univerzalno podešavanje. Ne bi bilo loše da tu ubacimo neki keywords, recimo ja bih ubacio YouTube na našem, pa onda kao na engleskom, kako da, podešavanja, saveti i tako to. Ne morate da se brinete to što ja pišem š kako bi trebalo da bude, znači sa podešavanjem piše sa š, neko možda napiše tu i podesavanja, Google je provalio već da mi koristimo, da nas mrzi da pišemo te kvačice i onda kao prihvatio da jednu i drugu reč, da kad neko traži, jel tako, ponudi rezultati za jednu i za drugu reč. Ovdje vidimo, to je opcija Channel, pored Basic Info i Advanced Settings. Znači kad kliknemo na to, pojavit će se novi jedan ekran u kome mi treba da izaberemo da li će naš kanal da bude namenjen deci ili ne. Vi možete da ostavite ovako da svaki put kad napravite video da vas pita to, a možete odmah da kažete da, ja pravim sadržaj za decu ili ne. Ovaj kanal neće imati nikakve videe pravljene za decu, tako. Možete ovdje da izaberete što se tiče Automatic Captions, da li želite da ako neko nešto vulgarno kaže, nešto što nije lepo, da li on automatski da prepoznate reči i da zabrani taj komentar. Ne komentar, nego ako pričate u videu, kažete tu neku sramotnu reč, da on to, onaj titl dole što sam kreira, da on to jednostavno izostavi tu reč, ja to ne diram. Advertising, znači za reklamiranje, da li želite da ukinete da idu kao reklame koje interesuju potencijalno korisnika, gledalca koji gleda vaš kanal. Clips je opcija, da li želite da ljudi koji gledaju vaš kanal mogu da iseku parčence vašeg videa ili deo vašeg videa i da ga iskoriste za druge stvari, da ga reklamiraju negdje ili nešto već. Ja to ostavljam isto. Ovdje imamo i Other Settings, imamo Manage YouTube account, ceo YouTube account da još malo više sređujete ili da izbrišete neki content, sad nećemo u vezi toga ništa dirati. Idemo u Feature Eligibility koja možda vas interesuje najviše. Znači tu imamo neke 3 stavke koje sam ja već ispunio. Što više ovih stavki ispunite, veća vam je sloboda na YouTube kanalu. Prva ova stavka, po defaultu svi to mogu. Čim registrujete vaš YouTube kanal, moći ćete da radite te stvari, znači da upload videos, da dodajete videe, pravite playliste i kolaboracije. Druga opcija će vam omogućiti, ako ispunite, da možete da uploadujete videe preko 15 minuta, da stavljate male sličice kao thumbove i da streamujete live. I sad kažem, ovdje će vama biti šta je već potrebno da biste vi to mogli da radite, da verifikujete vaš telefonski broj. Čim verifikujete vaš telefonski broj, oni vam pošalju kod, vi ga unesete, onda će vam biti otvorena i ova opcija da uživo streamujete, idete live, pravite vaše male sličice i da uploadujete videe koji su duži od 15 minuta. Za ovu treću opciju će vam trebati da napravite video verifikaciju. Imate neki channel history, znači da je kanal duži od ne znam koliko dana i da ste uradili video verifikaciju i valid ID, to je kao lična karta, pasoš. Sa ovom trećom opcijom ćete moći da ostvarite neke novije beneficije. Appealing Content ID Claims, znači ako neko tvrdi da je vaš video, da ste ga pokrali, ste uzeli od njega video ili muziku ili šta već, sad ćete moći da, da kažemo, da udarite kontranapad
da kažete nisam i da date neke dokaze da niste to uradili. Naravno, moći ćete da streamujete više puta dnevno, da uploadujete više videa dnevno, da pravite više shortova, znači ovih kratkih videa dnevno, da ubacujete vaše live streamove na neki vaš sajt ili negde embed, znači da pokupite kod odavde i da ako imate website da ubacite od vašeg live streama kod. Onda također ćete moći da u vašem opisu videa da postavite linkove ka nekim sajtovima, ka nekom drugom sadržaju, znači da linkujete, da ostavite link ispod. I naravno, sa ovom trećom opcijom, ako ispunite uslove za monetizaciju, koji su druga priča, ali u slučaju da ispunjavate te uslove, onda ako ste enablovali, znači završili sa ovom trećom opcijom, sve što su tražili od vas ispunili, moći ćete onda da kažete, hoću sad i da zarađujem, ušao sam u tu kategoriju da zarađujem kao. Ovdje imamo i upload defaults, to je ono što sam rekao već jedan put. Znači svaki puta kada uploadujete video, kada ga dodajete na YouTube, imate ovdje opciju da vam on već ponudi nešto što ste vi smislili. Recimo, znači u naslovu videa, što retko možda se desi, ali recimo ako bi stavio ovo je video, recimo, pa sad 3 tačke i kad budem uploadao video, ja ću dodam ovo video o nečemu. Description, tu već možete da opišete svaki taj vaš video, jel tako, da ima onaj neki, koji ima neki opis dole, moći ćete ovdje da stavite nešto će svaki put da se pojavi. Znači kako vreme bude bilo, vi biste ovdje prvo uradili ovako neki opis videa, da kažem, tako. Ali dole pri dnu, ako se video recimo radi o pecanju, vi biste uradili ovaj hashtag pecanje. Ako mi kanal vezan za torte i kolače, kao što smo spomenuli pre, stavio bi torte, pa bi stavio kolači, pa kao recepti recimo. I svaki put kada uploadujem video, on bi mi ovo već uneo u svaki od tih videa, znači u tom slučaju bi morao da obrišem nešto što mi ne treba, da promenim nešto što mi ne treba. Također, znači, vam nudi opciju kada uploadujete video da li želite uvek da bude automatski dostupan svima ili private. Ja savjetujem naravno da idete na private, to je znači privatno, dok ga ne proverite i ne odlučite da je video ok, da sve radi kako bi trebalo, tek onda ćete ga staviti na public ili unlisted ako ne želite da se ih gledaju na planeti. Pošto mene ovo gore ne zanima, ostavio bi da ostaje ovako prazno, ostavit ću ga prazno, ali ću zadržati visibility, znači da ostane private. Tags, tu možemo staviti ono da svaki video ima isti tag, znači u slučaju YouTube, možete odvajati sa zarezom, znači kako da, napravite, podesite, započnete, ja stavim tu započnete, a mogao sam i započnete, znači tu bi mogao stavim neke tagove koji bi na svakom od mojih videa mogli da imaju neku namenu. Imamo još opciju Advanced Settings, gde bi trebalo, znači, izabrati par opcija, chapters and moments, chapters and moments se mogu pojaviti kasnije kad vam se YouTube kanal malo razvije, onda bi YouTube mogao da provali kako vi pričate o nečemu, ima tu sad 6 nekih koraka, on bi svaki taj korak ponosio bi nekako izdvojio i prikazao dole na onoj linici gde pratite dokle ste stigli u toku videa i onda bi on rekao ovaj prvi deo je uvod, ovaj drugi deo je dizajn, ovaj treći deo je ovo, četvrti deo, videli ste to na već nekim videima, ne dirajte ništa tu. Licenca ostaje standardna YouTube licenca, kategorija je već bitna, je li tako? Jer tu treba da kažete u čemu se radi vaš sajt. Znači ovdje već postoji, što se mene tiče, što mene zanima, how to and style. How to je kako da. Znači kako da uradiš ovo, kako da uradiš ovo, kako da... Mogao bi tu da izaberem to, ako se vaš kanal bavi komedija, ako se bavi automobilima, ako se bavi edukacijom, zabavom, film i animacija, gaming za gamere, ako se bavite muzikom, politika, vesti, ne-profit aktivisti, people and blogs, to je obično za vlogovanje, blogovanje, ako vam se kanal bavi sa, ne znam, životinjama i sa kućnim ljubimcima, tehnologija, budućnost, nauka, sport, putovanje i neki događaj. Kao što rekao, how to and style je ono što bi ja voleo da bude generalno za moj kanal vezano. Jezik sam stavio video language, Serbo-Croatian je ponudio, pošto je hrvatski, srpski, svako ko zna srpski razume hrvatski i obratno, onda mislim da je to jedna od ok izbora.
zato što tako ću da uhvatim i Serbian i Croatian, jel tako? Znači, neko ko želi može samo staviti srpski, to je vaš već izbor. Meni se čini da je ovo što se tiče vidljivosti na YouTube-u veća šansa kao. Title and description language također možemo da izaberemo odmah tu, zato što ako je uvek naš title, znači naziv videa i u opisu je jedan jezik, možemo ga tu staviti odmah da bude to što mi želimo da bude, jel tako? Komentare da li da dozvolimo, kažem, nek ostane dozvoljeni. Moderizacija tih komentara, da li YouTube da briše nešto što je neprikladno, nešto što je bezobrazno, tu bi isto rekao da ne dirate ništa, ostavite ga na basic, znači nešto baš najosnovnije, ako neko baš psuje, da YouTube malo zadrži vama, da vi to pogledate i da li želite to da dozvolite ili ne. Četvrta opcija je permissions, znači keep managing permission by your brand account. Tu već kad postanete malo veći youtuberi, onda možete da dodeljujete nekim ljudima da upravljaju malo vašim kanalom, da recimo imate moderatora ko će doći u vaše ime da gledate komentare, da obrište nešto što ne valja, da odgovori nešto što treba da odgovori. Ne bi vam savjetom da išta dirate ovde u ovom momentu. Community, takođe, znači, evo vidite, tu možete da dodate moderatore na vašoj to community page-u koji vam se pojavlja na YouTube home stranici. Znači, da on sad dođe i briše nešto, dodaje. Imamo tu još opciju kao standardne moderatore koji imaju manje stvari da rade na kanalu i neke korisnike koje možete da dodate, znači, koji su uvijek dobrodošli, koji su poznati vama, vi znate sve u vezi njih, nema potrebe da kao proveravate njihov komentar ili nešto, verujete. Defaults, comments on your channel on, ne diramo to. Message in your live chat, opet možemo da kažemo ako neko u chatu kaže kao nešto bezobrazno, da YouTube to zadrži. Ja, pošto su oni izabrali da nije štiklirano, ja se vodim tom logikom i mislim da treba da ostane tako za početak, sasvim dovoljno. Agreements, tu bi trebalo da budu nešto što ste se vi dogovorili kao sa YouTube-om. Nikad nisam došao do ovog momenta da bi se bavio ovim, tako da niti imam što tu da radim, kao što vidite, ne mogu ništa da menjam, tako da sve što ostaje da kliknem na save, da snimamo moje podešavanje. Znači ja sad sledeći put kad budem postavio moje nove videe, oni će već imati u sebi neke, kad kliknem ovde na upload videos ili tako, izaberem file, on će već dati onih par tagova, već ako ste izabrali da mu naslov bude nešto, stavit će u naslov, stavit će u opisu kanala, ipak će reći nekako gledajcima, ovo je za srpsko-hrvatsko, kao svi koji gledaju iz Srbije i Hrvatske kao mogu da vide ovaj kanal, da razumeju taj kanal, naravno. Znači, to bi bilo nešto što bi bio, da kažem, završna stvar u ovom trenutku koji bi trebalo da obavite i nakon ovoga, znači, ćemo se mnogo više baviti samim izradom videa i kako napraviti video, kako snimiti sa mobilnim, kako upotrebljavati neki softver za editovanje i sve to što već sledi, što će u budućnosti, ako želite da se bavite sa YouTube-om i da imate vaš kanal, što će vam biti od koristi. Znači, do tada, pozdrav svima, arrivederci.